pa gdje ste mi ljudi, dobrodošli kod Nuklear Gamera. Danas igramo Minecraft Skywars, ne znam koju tačnu epizodu, ali vi to znate, tako da nema potrebe da ne dužim dalje. Op! I da se ja sad malo bacim. Kao što vidite, nova tekstura. Jeee! Neka HD, ako uspijem da vam nađem link daću vam. Ovu teksturu sam jako davno skinuo i tek sam sad vidio da je imam. Mislim, pre jedno 5 minuta. I da ljudi, ja sam htio vama da snimim jednu igricu koja je jako dobra. Mislim, meni je dobra, verovatno ima ljudi koji je ne vole. Ali igrica, verovatno većina vas zna koja je to igrica, to je Smite igrica. Sada, da li da je snimam ili da je ne snimam, to ću vidjeti. Znači, ovo je svo vrijeme koje sam ja vama mogao da izdvojim za snimanje klipa. Verovali vi ili ne, znam da klipova nema već duže vremena, ali da, ovo mi treba, ali nismo mogli, jednostavno čak krenulo je odgovaranje, nema se više vremena. Tako je. Znači, vremena se više nema. Tako da ja tu ne mogu. Ovo sad nema chest plate, sad... Ne! Ubit ću te! Dobro je, lik nije po jajančku. Glup je, mislim, izvini, nije glup sad da ga tako nazovem, ali nije se setio da pojede jajančku. Čak ja mislim da koristim dve teksture u jednoj. Znači, koristim, ja mislim, Enderpack. Enderpack ste upoznali. I ja koristim i tu HD, ja ću vam dati link od jedne HD. Ja sam rekao Dušan da vam dao od Enderpacka, ali on nije dao, potrudit ću se da vam dam i od Enderpacka, ali ako nađem, znači, pitanje je da li ću naći. Da, ako se neki... I da, to sad, i da, dobro sad. Što se tiče ovog snimanja, znači, rekao sam, vremena se nema, škola je, sad je još najteže, 6. sam razred, to... Dobro, znači, najveća je fora, što, sad ću vam reći sad, znam da znate, ali ono, da već kažem kad sam tu. Zašto, na primjer, sam, zašto ja moram da snimam, a ne njih dvojica, znači, rekao sam to već 1000 puta, ali evo opet. Znači, ja jedino mogu. Dušan ne može, zato što mu je komp kod tate koji dobro snima. A na laptopu će imati svega 19 FPS-a da bude snima. A Milovanu je crkao mikrofon i baš zbog toga on ne može da snimi klip. A Stefan je tu komp i radi mu dobro mikrofon i sve ok. Ali ono, ne mogu da snimim klip. Ne možeš me pobediti, ti spoš. Da još jedno. Ne, ček da imamo kran. Znači, obučeni smo, ovo vam inače najjače od LSM ako ne enchantate. Znači, bolji armor od ovog ne možete dobiti, sem ako ne enchantate, znači ne možete dobiti diamond chest plate itd. Hajde dođi ako smeš, hajde dođi. Ujebote. Ok, ne. To, došao je! Kilaura! Šta je ovo? Ovo neki haker. Dobro, ubio sam je hakera, ali možda i nije haker. I pobedio sam napad. Znači, prva, znači, nije kraj epizode, ne bojte se. Idemo još jednu partiju. Znači, ako vidite, ova tekstura je full. Znači, najjača, najgora mapa. Ja, što se ovo meni desi? Vidite sunce kako je ekstra. Znači, ovako bi sunce izgledalo kad bi ljudi mogli da je gledaju. Kad bi ljudi u stvarnosti mogli da ga gledaju. Znači, tako sunce zapravo izgleda. Vidite, samo bez tih tačkica koje ima tu tačkici, to dobro. Nije bitno, znači tako to i sunce izgleda. Sad neću da ja sad o suncu, nego da se ja bacim na partiju. Najveća sposobnost zbog kojeg sam ja ovdje u Nuklear Gamerima je to da pričam 300 na sat. Kao što ste primetili, ja ustane zatvoram, pričam veoma brzo. I to jedino dobro, jer ja onda mogu da stignem da ispričam sve što želim, čekaj, valjda da nemam ništa drugo. Znači, mogu da stignem da ispričam sve, nemam sword, nije fair. Trebao sam ga uzeti, nema veze. Znači, ja jedno mogu da pričam 100 na sat, tako da to meni nije, nisam valjda prvi, dobro je treći. Tako da to meni uopšte nije problem. Zbog toga sam ja uglavnom Nuklear Gamer. Inače, sad ću da vam kažem jednu stvar koju ste čuli u obaveštajnom klipu, ali verovatno vam nisu dobro objasnili. Znači, ja sam bio napravio svoj kanal koji se zvao Nuklear Gamer. Dušan je bio imao svoj kanal koji se zvao Gaming Serbia. I Milovan je imao kanal koji se zvao Gaming Svet. I sad,
Mi smo došli na ideju da mi zajedno snimamo, tako što ćemo napraviti kanal Nuklear Gameri. I zato, znači nismo mi onako prvi put na YouTube-u, tačnije ja, uglavnom nisam na tom kanalu ni snimao. Uglavnom, imam 2-3 klipa, ali sam kanal obrisao, mislim obrisao sam sve klipove, tako i da nađete kanal, ne znači vam tu ništa. Ne, ajde dođi ako se, sad ćeš ti tiš svoj. Sparta! Osam ga roka, dok da sam imao hak. Šta drugo da kažem? Ček vidim koliko imam poena, vjerovatno imam. A da, nemam puno poena, imam 5424, a ima i ljudi koji imaju po 100.000. Ovu mapu ne volim, ali umem da pobedim na njoj. Nuke, si spreman za pobedu? Nadam se da jesi, pošto ne možeš da biraš da li jesi ili nisi. Kameni mač, zlatna jabuka, pečurke, tačnije ender perlo, kako god. Ovo, brže, menjaj. Chestplate, evo ga. Tako je, znači. Hranu nikad ne uzmem. Ne znam što je meni prešlo u naviku da ja hranu ne uzim. Ne! To! Sam je pao na kraju. Ja se okrećem ko debil, gde je? Zamalo da je ovo uzo, imao bi velike probleme. Čekaj, da ja sam verovatno, ne to, music, 30, čekaj da ne, Nord, ne, ovo ima enchant sword, nemam šansi protiv ovog, vidio, ovo je haker, ovo je bila hakerčina. Stefanot jednu partiju pobedio, 3 izgubio na brzini, evo još ovu partiju pa ću završim klip, jel, nešto me nije krenulo, samo sam jednu pobedio i to ne liči na mene, ali okej, 10 sati je, verovatno mi se spava, sutra ujutro imam trening, pa sam, znači ovaj klip će verovatno izaći sutra, znači danas je 23.9, sutra će biti 24, ili ja barem mislim da je 23. Tako da ja uglavnom sad snimim ovako malo kasnije, jer tad dobijem vremena od učenja, znači ja da nemam sutra trening, ja bi sad snimio 300 klipova, sutra učio. Ja, tako je, to, ne, neko je došao, sad ću da kupim. Vidi ovo, ja se zajebao, ne, dobro, nije se zajebao, okej. Off killing, njo, evo i tebi, ako tako smo kvit. Pola helta. Ti šta ovdje da se kaže, propala epizoda, ali nema veze. Ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share, subscribe, komentar, dislike. Ali, samo vam kažem, dislajkati nemojte. Znači, nemojte. To sam rekao 300 puta. I reću i 301. put. Dislajkati nemojte. Tako da, znači ovom partija mi nije htjela, valjda ćem sutra htjeti, ja ću probati sutra kad dođem iz škole, znači ću probati da izbacim, znači ja ću ujutro izbaciti svakako klip, verovatno oko 12 pre škole, ali probat ću sutra kad dođem iz škole da snimim klip i da ga izbacim u isti taj dan, ako ne u petak, pošto jednostavno ja igram ja igrice, znači ja učim, ali to što vi mislite da ja mogu sad za to vrijeme da snimim klip, baš i ne mogu, zato što jednostavno, vi ne shvatate kako je kad neko nema vremena da snimi klip. Znači ja sam to premislio šta to lako uzmem dok se to sve konvertuje mogu, ali zapravo ipak ne mogu. Ja od ove škole ne mogu više da živim. Znači koliko je ovo, znači ovo je preteško i pošto sam ga ja ovdje već malo odužio, znači rekao sam zašto neće biti klipova, zašto nema klipova, zašto će malo ređe izlaziti klipovi, iako nas je trojica, rekao sam zašto samo ja mogu da snimim, to sam sve objasnio u ovom klipu, pa to je to, znači to je to, šta vam kažem osim, vidimo se u sljedećem klipu, ćao!